ide ova pesma za 3 sekunde. Znači 3, 2, 1, pesma. Ja sam otpevala pesmu potpuno drugačije, to je Alegić je povukla u drugačiji aranžman. Ja sa tobom nisam stala, ja sa tobom nisam stala. Ona trpi promene. Stavka mala. Svi smo se upakovali u jedno potpuno novo ruho. Ne bilo ću da umrem, da se oborim, od bola centra ne mi ne govorim. Ja u 10 se budim. Na belom mjestu kuću da se odmorim. Plavuše su se uvek od dvajkada bolje zabavljale. I da odlazim jer sam dobro. Radimo dok god ne bude savršeno. Ja sam maštovita. Neka fura svoju priču. Fura je mala.